Generalni sponzor serijala Kuća od srca, Forma Ideale. Gledali ste. Porodica Sekulić, Sopot. Jeste. Porodica Sekulić sa četvoro dece živi u katastrofalnim uslovima. Pored toga, mala Radmila vodi bitku sa opakom bolešću. Imala sam 7 operacija na stomaku. Ta bolest napada pankreas, jetru, da udar, bubrege, pluća, to je kod broj 1. Bojim se u ovakvim uslovima da ako se ništa ne promeni, da neće mi čerkica dugo, znači ovo da živi. Ekipa Kuće od srca suočila se sa izazovima i problemima od samog početka gradnje. Tu je i nedopustivo ponašanje domaćina koji, protivno pravilima serijala, pokazuje nemarnost, lenjost i neodgovornost. Gde je on? Ko? Pa domaćin. Možeš ti ili ja? Idi, pitaj. Ne možeš da ga pitam, sad ću ima ja kažem. I ti, brate, moraš da budeš oličenje, vrednoće i potrebe i želje da se ovo završi. Nego šta. Posle Žarkovih reči, domaćin se opametio i gradnja se nastavila punom parom. No dobro, napravila je neke greške. Trebalo bi još malo da vežba, uči. Mogla bi da dođe ovde još koji put ili negde. Sve ovo nije loše tako za nju, ali može da se nadogradi to još dosta. Kako bi deca imala pravilnu ishranu, odveli smo Đurđiju na kurs kuvanja. Borimo se za njihovo zdravlje. Zbog toga je Jelena organizovala putovanje koje oni sebi nikada nisu mogli da priušte. Ali ćemo da idemo u vazdušnu banju, da se tvoje deca odmore, da se naigraju i da vidimo kako možemo da ih pomognemo. Uradili smo sve kako bi pomogli dečici. Založili smo se za zdravlje male Radmile koja boluje od cistične fibroze. Gospodin Damir je čovek koji je izašao u susret našem serijalu Kuća od srca i donirao, kako kaže ova deca, na prvu loptu. Na prvu loptu, čim smo se čuli, vi ste rekli da nam je to tu i da možemo da dođemo kad god. Radovi su odmicali, ostalo je još mnogo toga da se uradi, a sat od kucava do useljenja. I zato smo u trci sa vremenom. A moj zadatak je da odaberem adekvatan nameštaj za porodicu Sekulić. Nadam se da ću uspeti bez Jele. Jer ipak je lakše kad sam birana. Ajmo. U ovoj epizodi saznaćete kakve će biti reakcije Sekulića kada ugledaju novi dom. Da li je Kuća od srca u potpunosti završena? Da li smo spasili porodicu i deci vratili pravo na srećno detinjstvo? Menjamo stari život za novi, tugu i strah pretvaramo u sreću i pobedu. Nikada nećemo stati dok porodice ne uselimo u nove kuće. Menjamo stari život za novi, tugu i strah pretvaramo u sreću i pobedu. Nikada nećemo stati dok porodice ne uselimo u nove kuće. Radni narode, hoćemo li da radimo? Kuća od srca. U novom danu teku završne pripreme. Tenzija je sasvim opravdana, jer sve mora biti sređeno i na svom mestu. Jelena i Žarko, osim što uređuju prostor, očekuju još prijatelja velikog srca. Ostalo je još mnogo toga da se uradi. Sve ostavljaš za poslednji dan. Slušaj, gde je Tesla? Tesla treba da stigne, tende se stavljaju. Tenda, oganj, rade Tesla. Znači, ne možemo još po porodicu, ni blizu nismo kraja. A nismo, naravno da nismo. Firma Oganj Mladenovac već je na gradilištu. Obezbedila je nadstrešnicu od kovanog gvožđa, koju vredni majstori odmah postavljaju. Jelena za to vreme dekoriše sto. Izgleda da su ona i Žarko raspodelili snage. Ostalo je još samo da se reši pitanje ko će okačiti slike. Ne mogu ja to, slažem, nemam žice za to. A zašto ima žice? Da ti kačim slike, da završim više u kuću i da idem dalje. Ajde. Više, bre, brate. Ne znam ni koju ću sliku gde. Žarko kači slike i za sada mu dobro ide i bez Jelenine pomoći. Nakon što oplemeni svaku prostoriju, zajedno sa majstor Žaretom po običaju, upalit će plamen koji simbolično najavljuje tople i sigurne dane u budućem domu Sekulića. Žare,
Hvala ti po ko zna koji put. Hvala tebi, hvala firmi EnergyNet, jer zaista da nema vas, kuće bi ostale, ono što se kaže, zimi hladne, a leti inako tople i neraslađene. Mislim da svi zajedno činimo jednu pravu stvar, menjamo Srbiju i pomažemo porodicama kojima je pomoć najpotrebnija. Ovo je velika stvar za njih. Ovo samo su mogli u snovima da vide. Tako da vi snove pretvorate u javu i dajete prava rešenja. I evo još jednom ruke. Hvala najljepše. Hvala i vama na svemu i trudimo se da stvarno sve obradujemo zajedno sa vama i da im učinimo dom toplim i lepšim. I stvarate bolju atmosferu. Ovo je tvoje. Okej. Okay. Srećan put. Važno. Vidimo se, mi moramo da radimo. Dogovoren. Dolazi nam porodica danas. Dogovoren. Ajde, prijatno, čao. Kako ga ne mrzi da dođe, kako je simpatičan, kako oni sve to tako... Što ti nisi ko majstor Žare? Jel tako? Što nisi tako tačan, tako prijatan, tako... Ne, ti si običan Žare. Ti si običan Žare, a ne majstor Žare. Šta ti je ljubomora, žene? Čim mi neko pruži šaku, ona hoće celog čoveka. Eto. Eto ti taj Žare, ne moram ni da radim više s tobom. Žarko i Jela, dva verna druga, ipak ne mogu jedno bez drugog. Njih dvoje za trenutak će prestati da raspoređuju biljke, jer na gradilište upravo stiže naš prijatelj velikog srca, firma Tesla. A neke sa srećom televizor, kume, a od kuma Teslica, brate. Idemo kao preslica, mala Teslica. Ajde ti čestitam, kume. Ajde, kume, sreći ti novi televizor. Ajde, nek ti je sa srećom da se udaš uz televizor. Ajde. Ajde polako. Daće Bog. Ušto lepo pakovanje. Kad vidim ovako lepo pakovanje, ej, pa neka mi milinica, bre. Ej, milinica mi neka. Ovde ću. Neka mi milinica, bre, kad vidim ovako lepo pakovanje. Gde ćeš ti? Pa ovo nam je... Ajde tamo. Rernica. O ne, ovo nam je... Šta nam je to? Tamo. Tamo, tamo. Rerna. To je rerna. To je ugradna ploča. Ugradna ploča, rerna. Kaka rerna! I ovo će padne pita, e. Jao, majko moja. Dobro, idemo sad ovo na oruk. Firma Tesla obezbedila je frižider, televizor, ugradnu ploču i ugradnu rernu. Naravno i veš mašinu. Sada je budući dom Sekulića opremljen modernom belom tehnikom, elektronskim uređajima i aparatima koji su tu da olakšavaju svakodnevnicu. Teslini modeli štede energiju, a to će posebno obradovati porodicu, jer će se potrošnja električne energije pozitivno odraziti na kućni budžet. Nakon što isprate prijatelje velikog srca, Žarko i Jelena mogu da nastave sa dekorisanjem prostora. Svaki detalj je važan, jer treba da poželi toplu dobrodošlicu. Aj. Pabric. Uzmi od TSV, a nešto slatko. Če mi vidi da ideš kući, bre. Više nema da radiš sa mnom ovoj serijom. Što, brate, ljudi... Pa šta vučeš ko konj? Ma nisam ja vuko, ti si pokrkila. Sad kome samo? Peži, samo bre. Piše kome. A vel? Pa nemoj se zezaš, brate. Pa nemoj se zezaš, pocepala si. Ja pocepala? Pa ti si pocepala, brate. Pa reci, ako si umorna, ako ti se ne radi, ne moramo više. Sutra ćemo uselimo porodicu, ni na kraj kako, srca. Kako, pogledaj me oči sam i to reci u oči sve. To što si sad... Ne, nego si mi smešna. Reci mi sad pa sve što u oči. Si pocepala, ako misliš, šta? Pa ako ti se spava, ako si umora, malo prezevaš, vidim se na silu cimaš. A polako, ima skalper, ima nož. Ovo ti je ko velika riba. Ko velika riba, gledaj. Ništa, šta ćemo radimo, ništa, donećemo novi. Ovaj, nosi kući. Nemo, ne diraj. Nemoj da otvaraš. Ne diraj. Nego, ono što nismo radili, a nismo naše gledalce upoznali i sa četvrtom porodicom, koja može da dobije, ako Bog da, ovakvu kuću u serijalu Kuća od srca. Mi smo njih obišli, to jest ja sam ih tada obišao u Srednjebanatskom okrugu
I te četvrta porodica. Četvrta porodica, tri ste videli, dragi gledalci, i vi odlučujete koje se porodici radi. Vi glasate preko društvenih mreža i mi zajedno sa vama donosimo odluku. Gledat ćemo da radimo u porodici koje je pomoć preko potrebna. Tako da, pažljivo pogledajte ovu porodicu i do samog kraja ove epizode ćete imati tu priliku da saznate koja je porodica koja se gradi kuća od srca i to ćete znati čak i pre same porodice. Ajde pogledamo porodicu. Srednje Banatski okrug. Do sada smo u Srednje Banatskom okrugu posetili potencijalnu porodicu Sarka iz Jarkovca, porodicu Stojakov iz Elemira i porodicu Bešlin iz Novog Miloševa. Zatim smo obišli porodicu Nikolić iz Banatskog Despotovca. Žarko se uverio na licu mesta kako ti ljudi žive. Rešili smo da vam prenesemo ono što je kamerom zabeleženo, jer slike govore više od 1000 reči. Trudit ćemo se da objektivno predstavimo problem kako bismo zajedno doneli odluku kome se gradi sledeća kuća. Nakon što Žarko proveri u kakvim uslovima živi porodica Nikolić, on će pažljivo saslušati kakva je situacija, jer je svaka informacija zlata vredna. Kada se iz ovog okruga obiđu sve četiri porodice, ti podaci se upoređuju. Važno je da znamo koliko dece tu živi, da li neko u porodici ima zdravstvene probleme, da li postoje prihodi i koliki su, kao i to da li su vredni i radni, i da li su dobri ljudi koji uprkos svemu tome nisu imali mogućnosti da pobede bedu i siromaštvo. Ja ste slatki. Svoje sobe, ja. To je propalo? Dobro, ajmo dalje. A, jeste, ovde je puklo ovo što kažu. Ali to sve može da se sanira. Malo drugačije. Dobro. Imamo ovamo, pogledamo još kuhinju i ovo i to je to. Kuća jeste neuredna. U stvari, kuća je zapuštena i treba da se uredi ono što se kaže estetska dekoracija i higijena, ali neću ništa da kažem, nije baš ovo nivo za rušenje. Lepo ih ima. Ovde, primerak. Znači, Goranče, ipak se ti boriš lepo da deca imaju da jedu i da nisu gladna. I ja to cenim i tako i treba. Pa, evo, videli su svi ljudi danas u Srbiji ovu priču o tebi i tvojoj porodici, pa će i sami da procene koliko možemo svi da pomognemo. Šta vas je zapravo, što se kaže, nateralo da se prijavite za ovaj serijal? I šta vas to muči? Evo, gospođo, šta vas muči? Mene muči što je stara kuća i što ima puno unutra pukotine. I, znači, jednom je bilo da smo imali unutra požar i što ne možemo da stignemo da okračimo. To muči. Da tako kažem, u funkcije. Da. Ipak se nekako sklonite, jel da? Nisu to baš idealni uslovi, ali možete da prespavate mirno i da se probudite ujutru, a da imate krov nad glavom. A ima tudi prokišnjava do čaka, prokišnjava dole u sobu. Pa dobro, tu se uradi mali lim oko odžaka i to se reši. Nije to... Sa par nekih intervencija bi možda mogla ova kuća lepo da se sredi. Šta ti misliš, Goran? Moglo je, ali treba pare. Pa dobro, a pare, zašta pare? Pa treba za prozore. Za materijal ili... Pa za materijal, za prozore. A ko bi radio? Kada bi imao pare za materijal, ko bi radio? Pa ima valjda neki majstor. Našao bi se neko ko zna da radi. Ali ti umeš? Ne umem. Kako bre ne umeš, držiš valjak i krećeš, pa to ume i moja strina, ve.
To znam. To znam krečio da krečim. Kako bre ne umeš, Lale? Krečio sam ja koliko puta unutra i ono gdje sin spava. Pa eto, tebi ne bi bilo loše kad bi ti eto, neko slučajno dao materijal da nešto tu središ, da bi ti to sredio? Što da ne. I našu bi majstora? Našu bi majstora. Sve jelo moja teške sudbine i ono na čemu ćemo mi da insistiramo, a to je mi ćemo biti neutralni i bit ćemo potpuno pravedni i zaista ćemo pomoći porodici kojoj je u ovom momentu pomoć najpotrebnija, a i ove ostale nećemo ostaviti na cedilu, nešto ćemo uraditi za njih. Dobro, Jelka, sutra veliki dan finale za porodicu Sekulić, finale za njihove živote, ulaze u jedan potpuno nov život i sve se menja, a sutra i saznajemo koje se porodici gradi sljedeća kuća od srca. Vidimo se sutra i ne zaboravite da je jela mnogo jaka u ruke. I go dance everybody, čočak šljivovica. I go dance everybody, čočak šljivovica. Miljeni ovaj. Ćemo ovako. Ale. I da ti kažem nešto. Voliš roze. Nije što je naša, ali je zaista jedna od najlepših kuća. Toliko smo napredovali. Toliko. Ja sam toliko ponosna na vas. A ja sam na tebe. Ti si na nas, ja sam na tebe. Pa ja sam na tebe. Ja sam baš na tebe. Dobro, čija je ovo soba? Ovo je od naše princeze Rade. Tako je. Koja? Ako Bog da i bude sve kako treba, treba da bude bolje i da ide ka ozdravljenju. Tako je. Jeste. E, ovo, šta je važno? Šta je važno? Pa inhalator. Pa te je, to smo zaboravili. Ko je pre zaboravio? Nego ja to držim tamo na sigurno mesto. E sad, znaš šta je? Postavimo ko u kuhinju. Ne, u dnevnu sobu sakrijemo. Da, sakrijemo. Kad sednemo posle. Malo digni levu ruku. E tako. Evo ga! E, nek je za srećom. Bravo. Otišla sam, Laziću. Piči, Jelka, piči. Ajde. Ćao! Ćao. Bu! Došlo je vreme da se zahvalimo našem generalnom sponzoru Formi Ideale. Bez koga ovaj serijal ne bi ni postao. Forma nas prati od samog početka ovog serijala i hvala Formi Ideale što nas podržava. Zato se ovaj serijal i zove Kuća od srca Forma Ideale. 31 dan je prošao. I bilo kako bilo, moramo da krenemo ka Žaretu i vašem tati. Ajmo unutra, pakujete se i krećete. Ajmo unutra, pakujete se i krećete. Ajmo. Pakovanje, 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 pakovanje. Ova divna polica, praktična i korisna, je, zahvaljujući našem generalnom sponzoru, otišla u ruke najzaslužnijem majstoru i najvrednijem majstoru kod porodice Sekulić, a to je majstor Mija Simić. Mija nije mogao da dođe, jer je na nekom svom gradilištu, a ovu ćemo policu da mu dostavimo naknadno. Hvala ti, Mio, nikada ti nećemo ovo zaboraviti, ni mi, ni porodica Sekulić. E sad, Forma nas prati kroz ceo serijal, ali ne samo Forma, tu su i ostali sponzori koji nas prate, a sad ćete da vidite. Dok je Žarko na gradilištu, Jelena pomaže porodici da se spakuje. Danas je za njih veliki dan, jer se njihov život menja iz korena. Već dobro znate, kroz naš serijal prolaze jako dobre i ozbiljne firme, a jedna od njih je svakako firma EnergyNet koja nas prati po pitanju klimatizacije, ventilacije i grejanja. Da nema njih, kuće bi bile zimi hladne, a leti pretople. Tako da, zahvaljujući njihovim proizvodima, konkretno na ovoj kući Bergen proizvodima, uspeli smo da Sekulićima donesemo toplinu u dom
a leti da ih lepo rasladimo. Hvala EnergyNetu i vi uvek imate za nas rešenje. Bravo, ajmo dalje. Šta misliš sad kad budeš došla tamo i ako je gotova kuća, hoćeš pozvati neke drugare da dođu kod te? Da, doći će mi oko 5-6. Stvarno? Da. Već je ti sve organizovala. Da. A šta misliš, je li ti je gotova soba? Jeste. A kakva je? Mala Rada je do našeg dolaska živela u jednoj sobi sa roditeljima i braćom. Kuća koja je stara čitav vek bila je njen dom. Ona sada ne može ni da nasluti kako izgleda njen budući dom i da je čeka prelepa soba napravljena sa puno ljubavi upravo za ovu hrabru devojčicu koja od rođenja vodi bitku za zdravlje. Ono što se kaže, bez domaćinskog bloka nema ni dobre kuće. A energetski blok tip 25 ekonomik je blok kojim smo sagradili kuću porodice Sekulić. To je blok sa više ovih jezgra i saća i on sam po sebi je izolator. Zato smo stavili samo peticu broj stiropora, a unutra je, verujte mi, toliko izolovano i toliko lepo i udobno da vam ne mogu objasniti. I to je zahvaljujući energetskom bloku firme Mladost Leskovac. A, naravno, krov smo pokrili Continental crepom. Ja ga svaki put provučem kroz ruke i znam da je dobar i kvalitetan. Hvala Mladosti što nas prati kroz ceo serijal Kuća od srca. Emo dalje. Htela sam da ti kažem da imam jedno iznenađenje za tebe. Kasnije. Reci ko skupi. Ajde, idi se spremi. Da te vidim. Da vidim. Da pogledaj me. Ja na osmeh? Dobro. Ajde, spremi se. Nisu naivni. Dobri su. Drže se. Drže se još uvek. Evo nas. Kod Webera. Weber i Novajlija u našem serijalu. I ovaj, da nema Webera, ne bi ovako bila lepa kuća. I po pitanju fasade, i po pitanju unutrašnjih radova, gletovanja, krečenja i ostalog. Weber radi sve kvalitetne materijale za završne radove u građevini. I Weber je sa nama, jer uz najbolju firmu ide i najbolji serijal. I obrnuto. Hvala Weberu što nas podržava. I svi mi zajedno menjamo Srbiju na bolje. Zahvaljujući serijalu Kuća od srca. Pačići su spremni, spakovala si šta im treba za danas, je li tako? Ja. Dobro. Šta si radi spakovala? Po najosnovnije, kevanki se, majči se. Ne si spakovala lekove? Evo, se poravaš. Čekaj, stani, stani polako. Ajde, polako. Ajde, domaćine. Ajde. Ajde. Ajde, stare. Neka ti je sa srećom kuća. Hvala, žare. I sve neka ti je sa srećom. Tvoje deca su mnogo propatila što su živela ovako. To je što. Mnogo. Vidi, mi smo sve ovo najviše radili zbog nje. Da vam Bog pomogne što ste pomogli mojoj radi i moje deci. Sad si se raznežio, šta ti je? Šta je, Drkon? Nisam poverao ovako da ću da dobro. Nisi verao, jel? Nisam. Kući od srca, hvala najviše. I prijateljima, i ovo. I majstorima što su pomogli. Mi samo želimo da vi budete dobro i da budete zdravi. Ja te molim, se više nikada ne desi da negde kreneš, a da zaboraviš radi na lekove. Molim te. Neće se desiti, eto, od uzbuđenja, od radosti, od treme. Moraš da ih čuvaš. Moraš da ih čuvaš. I morate da čuvate Seku, jel važi? Da budete dobri prema njoj. Ona je jedan ozbiljan borac. Jel tako, ljubavi? Da. Tako je. I od danas... Ja se nadam, sve će biti bolje. Ideš po lekove, čekamo te ovde i krećemo se ka gradilištu. Ja se nadam da će sve da bude kako treba i da krenemo na boljim putom. Da.
Ona to zasluže. Zavisi od kuće, od srca, što su nam pomogli. Jeste, Dare. Ona to zaslužuje. Da, zaslužuje to moja rada. Jeste. Jeste. I ti si dobar. I dobar si radio. Jesi malo bio u početku, onako, dok nisi video čemu se sve radi. I umoran, i malo i len. Ali si se posle prizvao pameti. Morao sam. Zbog rade i zbog dece da ovo se završi. Dobro, je li to to? Da. Dobro. Jel možemo da krenemo? Možemo. Jeste sve spakovali? Ja. Dobro. Ćao, stara kućo! Ćao, stara kućo! Ne trebaš nam više! Ne trebaš nam više! Trebaš nam više. Dobro. Ajde, svi za mnom. Dvoje po dvoje. Za ruke. Idemo! Idemo lagano ka gradilištu. Na ovom putu ćemo da ostavimo sve ružno. Važi? Od sutra ćemo biti bolji ljudi, bolji sinovi, bolje ćerke. Bićemo zdravi, je li tako? Tako. Bićemo bolji đaci. Da. Jel obećavamo? Da, obećavamo. E, dobro. Sekunde nas dele od njihovog dolaska, oni su tu blizu. Samo što ne naiđu. Hoćeš moći ti da izdržiš sada te pitam? Malo zbog rade, ali ću izdržati. Hoćeš ti da budeš uz nju? Hoću, ja ću da budem uz nju. Vidite onu našu zavesu? Da. Znate šta je to? Znam, kuća od srca. Aha, šta to pokriva? Kuću. Kuću, dobro. Dobro. Eno ga tamo i tata. Hvala, žare. Ništa. Ajde, ajde. Eno ih. Eno ih, prilaze ga. Sad znaš za koga si se borio. Sad znaš za koga si radio. Sad znaš zašto si sve to radio. Da. Ovi momenti su emotivni za celu porodicu. Posle 31 dana ponovo će se sastati kako bi zajedno zakoračili u bolji život. Svi su tu, domaćin Darko, supruga Đurđija i deca, Dejan, Aleksandar, Stojan i Radmila. Sada kada je porodica na okupu, sledi najsvečaniji trenutak koji smo s nestrpljenjem čekali. To je Srbija, gde je porodica na okupu, mi smo uspeli. Džabe, sve što mi radimo ako porodica nije na okupu, je li tako? Tako je. Tako je. Dobro, drugari, prošlo je 31 dan, vreme je da se menjaju vaši životi. Pazite sada. Iza mene je vaš novi život, iza mene je Jele. I pazite sad, 3, 2, 1 i neka! Ajde. Kuća sveta! Kuća cveta. I Jela i Žarko. Oni su pomešali sve. Čekajte, ljudi. Kad mi kažemo 1, 2, 3, neka, padne zavesa. Mora bre glasno da se čuje do Popovića, do Ralje, da se čuje do Sopota, da se čuje do predsednikove kancelarije. Je li dogovoreno? Je li dogovoreno? Je li dogovoreno? Hoću da bude glasno, da grmi. Dogovoreno? Dogovoreno. Pazi, jako hoću glasno! 3, 2, 1! Neka se zavesa! Zavesa je pala i otkrila veličanstven prizor. Pred Sekulićima je njihov novi dom, njihovo sveto mesto koje će ih štititi i čuvati na okupu. Prelepa kuća ostavila ih je bez daha. Jake emocije isplivale su na površinu. Snažno osjećanje radosti izazvalo je i suze. Ne možemo ni da zamislimo kako je to biti u njihovoj koži, jer oni posle toliko godina provedenih u siromaštvu i patnji konačno imaju ono o čemu nisu mogli ni da sanjaju. Domaćin Darko ne može da sakrije svoje uzbuđenje i nevericu da je ovolika sreća ipak moguća.
Njemu je sada srce puno, jer zna da će njegova deca imati uslove za pravilan razvoj. Đurđiji su se takođe ispunili svi snovi, jer zna da će dečica konačno imati sve ono što nikada nije mogla da im priušti. Ovaj trenutak će doživotno pamtiti, jer se danas opraštaju od ružnih uspomena. Vreme je za bolje dane. Otkucaj srca su sve jači, jer sada treba preći preko praga i prigrliti blistavu budućnost. E pa, dragi Sekulići, ovo su vrata vaše nove kuće i vašeg novog života. Jel' tako, Žare? Tako, Jelka. Jeste spremni da uđete? Da. Sigurno? Da. Može. Može? Tri, dva, jedan. Izvolite, Sekulići, u vaš potpuno novi život! Porodica Sekulić je zakoračila u novi život. Već pri prvom koraku osjećaju toplinu doma. Žarko i Jelena su uz pomoć plemenitih prijatelja još jednom uspeli da naprave kuću od srca za ugroženu porodicu koja je mislila da dani sreće nikada neće doći. Ne verujem, još ne mogu da dođem sebi da sam se ovo kuća da je napravljena i sređena i useljiva da možda živim. Najviše mi se sviđa sve. Deca, iako su mala, svesna su važnosti promena. Spasili smo četvoro mališana koji se sada osmehuju i raduju životu. Nekadašnja kuća hladnih, napuklih zidova i golih podova predstavljala je katastrofalne uslove koji su ugrožavali njihovo zdravlje i svaki mogući napredak. Sada su pred njima svetle prostorije koje odišu toplinom. Zidovi ove kuće ulivaju sigurnost i mir. Novi dom je kompletno opremljen. Sada Sekulići imaju sve za čim su žudeli. Jao, šta vam je lepo ovde. Pa TV, pa sve je tu na poziciji, jel? Jel valja? Da. Pa pazite pogled malo dalje, još jednom. Gle, vidi, ja sad... Ne možete nagledati, jel? Da. Ej, a znaš šta je ovo? E, ovo je klima. Pap! Dobili ste i klimu i kompletno... Grejanje. Vi imate centralno grejanje, Sekulići. Vidite ove radijatore? Vidimo. Znači, vi imate kompletno grejanje u celoj kući. Jel to... bilo hladno do sad? Yes. U staroj kući? Yes. Koliko je bilo hladno? Mnogo? Puno. Puno. Sad više nikad neće biti hladno. I neće biti hladno, a leti neće biti vruće. Znači to je. Dobro, okej. Okay. Videli ste samo jedan mali deo ove kuće. Da li smo mi spremni za sledeće sobe, Jelka? Jesam, ja mislim da ti treba da uzmeš momke... I da krenuš. Prvi. Da. Jedan, dva. Vas dvojice, za mnom. I ovo je vaša potpuno nova soba! Dečaci nisu mogli da poveruju u ono što vide. U prošlosti ostaje hladna soba čiji zidovi govore o bedi. Nema više straha da će se plafon urušiti. Nema više briga kako će dočekati novo sutra. Nakon što su dobili novi dom i vetar u leđa, mogu da dosegnu svoje snove. U ovoj sobi moći će da vredno uče i da budu odlični đaci. Za mene je kuća od srca nešto najlepše što mi se desilo u životu. Nekadašnje brige koje ne bi smele da muče ni jedno dete, odlaze u zaborav. Konačno je sreća ušla u njihov život. Jel vam se dopada? Da. Jesmo uspeli? A gde moja soba? Ti nemaš sobu. Rado! Nemaš sobu. Jelka! Molim. Evo ide ti Rado. De, samo nešto da je pitam. Pita de je njena soba. Ja kažem nema. Što se tiče tvoje sobe, ja ću da ti pokažem, sad ideš sa mnom, da ti pokažem kakva je. Samo ja sama spavam. Hoćemo da vidimo dalje, Jelka. Dobro. Hoćemo da idemo da vidimo tu sobu koju sam ja tebi namenila. Da. Može? Jel može? Daj ruku da ustanem. Tri, dva, jedan. Ovo je tvoja potpuno nova soba. Mala Radmila je dobila sobu o kojoj svaka devojčica mašta. Nekadašnja prostorija puna vlage, sada je samo ružan san. U staroj kući koja nije bila uslovna za život, Rada se od rođenja borila sa cističnom fibrozom.
nehumani uslovi dodatno su otežavali lečenje. Sada konačno ima svoj kutak. Svetla prostorija opremljena po ukusu jedne princeze jača njenu volju u borbi za zdravlje. Kuća od srca vratila je pravo na srećno detinjstvo. A sad više neće drugari da nam se smeju. I jedva čekam da dođu da im pokažem sve što imam novo. Jel ti tata napravio najlepšu sobu na svetu? Tatina princeza. Još ne mogu da dođem sebi da sam se u ovo kuća da je napravljena i sređena i useljiva da možda živim. Plakao sam od sreće, zato što mi je kuća odrađena i u boljim uslovima sada živimo nego što smo živeli. Ovo je samo tvoja i Darkova soba. Vidi nomi. Ovo je raj. I lijepo si li to. A ti se učuškaš ovdje kod mame i kod tate, a? Zato ti te jeleći kažarku uzeli veliki krevet, a? Pa da, ako da su znali. E, šta ti je, Dare? Šta ti je, Dare? Darko je duboko ganut, znajući da je ekipa Kuće od srca zajedno sa vernim prijateljima spasila njegovu porodicu. Nekada su živjeli u trošnoj kući koja je ugrožavala njihovo zdravlje, kvareći svaku šansu za srećom. I to malo sirotinje što su imali čuvali su, jer je to bilo njihovo jedino sklonište. Živjeli su u velikom strahu, jer je po zakonu zbog radova na okretnici autobusa ta stara kuća trebala biti srušena odavno. Ali sada ti strahovi ostaju u prošlosti. Konačno imaju pravi dom i krov nad glavom koji im niko ne može oduzeti. Porodica sa četvoro dece je spašena. Mogu doći u sebi. Što? Od sreće. Još si u šoku? Još. Darko kao domaćin, otac i suprug sada može mirno da spava, jer zna da su njegovi najmiliji sigurni i bezbedni. Kuća od srca svojom toplinom obećava dane sreće. Okrenite se jer je ovo vaše potpuno novo kupatilo. Gledaj, ajde sad. Vidite, Rado. A ti, Rado, probaj da otvoriš česmu. Ja. Porodica Sekulić od sada ima i vodu i kupatilo. Mukama iz prošlosti je konačno došao kraj. Nekada su vodu uzimali iz komšijskog dvorišta, prenosili je u balonima, zagrevali i kupali se u koritu, što je za decu zimi bilo veoma opasno. Jedini toalet je bio poljski. Sada se pred njima prostire toplo i moderno kupatilo koje je u potpunosti opremljeno. To, majstore! To! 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 Aj, tata i ti! To! Aj, mama! To! I Jelka moja! Za porodicu Sekulić ovde nije kraj, zato što vi imate jedno divno dete, jednu divnu devojčicu. Rado, draga, jedni divni ljudi, divna firma iz Novog Sada, nam je izašla u susret i čika Damir nam je poklonio najnoviji i najbolji inhalator koji trenutno postoji. Da sprečimo da se tvoje stanje ne pogorša, a ono što je najvažnije je da te skroz izlečimo. Mala Radmila se od prvog dana života bori sa cističnom fibrozom. Teška i opasna bolest remeti funkciju disanja, ali od sada će sve ići na bolje. Pored novih uslova, zahvaljujući Čikadamiru iz firme Inel, obezbeđen je novi inhalator koji joj je neophodan u borbi za zdravlje. Kuća od srca podiže zidove koji štite porodicu i stvara uslove za kvalitetan život svih ukućana. Kao što već dobro znate u našim serijalima, mi sad treba da predamo ključeve mami i tati, je li tako? Tako je. E, taj ključ moraš da daš sad meni. Pa ja ću ga predam. Ne, daj mi sad ključ. Daj mi ključ. O, Bože, svaki put hoće samo on.
E sad, pre nego što vam predam ključ, moramo da uradimo još jednu bitnu stvar. Vreme je da se podsjetimo šta smo uradili za porodicu Sekulić. Kada smo stigli u Sopot, zatekli smo katastrofalne uslove u kojima je živela ova višečlana porodica. Prvo smo očistili teren bagerom, ne bili krenuli sa izlivanjem osnovne ploče. Radili smo svakoga dana, nekada sa manje, nekada sa više uspeha, u želji da kuću završimo u roku. Nakon što smo uradili temelj, ređali smo blokove i red po red već se nazirao budući dom. I tako, iz dana u dan, vredne ruke majstora gradile su i najzad je došlo vreme da se pripremi osnova za krov. Usledilo je postavljanje drvenih rogova, nakon čega se nazirala krovna konstrukcija spremna za ređanje crepa. Zatim smo vršili ugradnju prozora koji treba da otvore novi svet za Sekuliće, lepši i srećniji. Vreme je prolazilo, a na gradilištu se radilo kao u košnici. Izvodili su se molerski i gipsarski radovi. Radi kvalitetne izolacije oblagali su se spoljni zidovi. Istovremeno su se odvijali radovi na fasadi i radovi u kući. Sproveli smo vodu, struju, postavili smo elektroinstalacioni materijal, uveli smo sistem za grejanje, ali i klima uređaj. Majstori su udružili snage, postavljale su se tapete, a oko kuće se pravila ograda. Dok su jedni radnici montirali vrata, drugi su krenuli sa ugradnjom podnih obloga. Budući dom Sekulića je sve više napredovao uz podršku vernih prijatelja. Zahvaljujući našem generalnom sponzoru Formi Ideale, stigao je kompletan nameštaj. Vredne ruke majstora su ga odmah sklopile i za tren smo napunili celu kuću. Bezgranična podrška koju nam pruža Forma Ideale omogućila je da nikne još jedna kuća od srca koja je spasila porodicu Sekulić. Sada kada imaju novi dom, vreme je da se oproste od starog, koji je po zakonu već trebao biti srušen jer se nalazi na budućoj okretnici autobusa. Došao je trenutak da raskrste sa prošlošću i da kažu zbogom tugo, zbogom siromaštvo. Predsjedniče, evo došao je taj moment. Mi smo dali obećanje, vi ste dali obećanje, vi ste ispunili vaše obećanje. Mi smo došli da ispunimo naše obećanje ispred serijala Kuće od srca, bez obzira što imamo možda i neke preke misli i loše poglede od strane Đurđe. Moramo i da je razumemo, ipak je odrasla u ovom domu i emotivno je vezana za ovu kuću. Tako da ajmo jednim velikim aplauzom da podržimo Đurđu i rušenje stare kuće. Šta da kažemo? Da se zahvalim Kuće od srca, da se zahvalim porodici Sekulić, da se zahvalim ljudima koji su ovde sve vreme pomagali vašu akciju. Rekli smo, da li može da bude ovde klupa neka od srca? Pa bit će jedno ćoše od srca sa finim drvoredima i zvaće se ili trg ili ćoše od srca u Popoviću kao sećanje na jednu humanitarnu akciju. Evo, ne ježio se. Gledaj. Na jedno vreme. Evo, gledaj. Evo, pogledajte, ako može snimi kamera, ne ježio sam se. Hvala od srca, predsjedniče. Dajte veliki aplauz da svi popijemo sokić u tom drvoredu. Vi ste to zaslužili. Kuća od srca ostavlja za sobom neizbrisiv trag. Stvaranjem je pobedila nemaštinu i mrak. Pre nego što se krene sa rušenjem Đurđine stare kuće, ona će, kao što smo obećali, dobiti ključeve novog doma u ruke. Ajde, pružite ruku. Pruži ruku, Dare. Pruži ruku Đurđa. Ajde, Đurđa, ajde. To je ključ od vašeg novog života, a ne ovaj stari koji vam je razboleo dete i da je vlaga i da je katastrofa. Jel' tako? Hvala, Žare. Ništa, bre. Jelo, hvala. Šta si ti to nama spremila? Šta si spremila? Daj, Žare, to jelo. Vidi pokloni, jel' tako? Pitaj ko je ti, ajde. Ja, pile moje lepo. Pa ti si najviše zaslužila ovu kuću. I sve ovo je zbog tebe i rađeno. Čekaj, mama. Da te ljubim. Evo ga. Hvala, porodici Sekulić. Hvala puno. Stvarno ste me dirnuli. Đurđija, daj znak da rušimo ovo sve staro i da idemo dalje. Aj. Kad ti daš znak. Jel može? Ajde. Jel može? Da kažemo. Ajde, ajde, budi jak. Ajde. Jel možemo, Đurđija? Može. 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 Sekulići se opraštaju od starog života. U prošlost odlaze bolne uspomene, sećanja na dane tuge i nevolje koje su imali zbog nehumanih uslova.
od sada imaju novi dom u koji će ući sve ono lepo što život donosi. Kuća od srca spasila je šestočlanu porodicu Sekulić iz Sopota, pruživši im novi život. Podigli smo svest o tome da treba da pomažemo ugroženima, jer smo stvaranjem uslova za zdravo i pravilno odrastanje vratili najmlađim Sekulićima pravo na srećno i bezbrižno detinjstvo. Ajmo, Jelka, to je to. Ćao, drugari! Ćao, drugari, hvala! Vidimo se, bravo! Hvala vam! Vidimo se, čao! Jelka, to bi bilo to. Porodicu Sekulić smo spasli. Spasli smo i ovog malog golubića. Evo ga, Aco, čuvaj ga. To je iz vaše stare kuće. Nosi ga u novu, polako, ne boj se. Nosi ga u novu i čuvaj ga, ajde. Lepo ga drži. Ćao! Porodicu Sekulić smo spasli. Vreme je da spasimo i još jednu porodicu. A porodicu koju ćemo da spasimo u sljedećem serijalu, u rekordnom roku, ako Bog da, je porodica iz Srednjebanatskog okruga. A porodica se preziva Sarka. Oni su zaista najugroženiji iz tog okruga i vidjet ćete na koji način ćemo mi njima da saopštimo i kako ćemo da ih iznenadimo. Vi sad to znate, oni ne znaju i prva sljedeća epizoda će i oni to saznati. Jelka, bila si divna. Hvala ti. Hvala. Na 25. kući od srca. I da je više ovakih žena u Srbiji, Srbija bi bila potpuno drugačija zemlja. Jedan od retkih muškaraca u Srbiji, moj Žare. Gledajte nas, pratite nas, idemo... Žare, ajmo ko je porodica Sarka. Idemo polako. Ajmo, zvolite. Ajmo, vamo, vamo. Gde ćemo? Ćao, drugari! Ćao, drugari! Ajmo vas, ćao! Hajde, Žare. Gledat ćete. Porodica Sarka iz Jarkovca je na rubu egzistencije. Katastrofalni uslovi ruše svaki san o boljem životu. Ja od 13. godine sam morao i jedan da radim. Odranio i mamu i imao sam još jednu sestru bolesnu. Mnogo mi je krivo da nisam završio školu i dok što nisam zaposlio. I moj stalni posao i da radim moju decu. Kao svaki narod. Svaki dan je borba za preživljavanje. Sve što zarade, daju za koricu hleba. Deca su jako puno bili gladna. Mesto nisu jeli, mesto dana na zimu. Pa puno mi bude teško, ali nemam. Usled velike nemaštine, nemaju sredstva ni za lečenje. Zbog toga najviše ispaštaju deca. Naočno treba da ide da vidi zbog te glavice što je češće boli. Jako mi je teško, kad mi boli glava. Pa plašim se, ne daj Bože. Pa da ima onu bolest, šta ne treba i tako to. Pa, na primjer, rak ili tumor, šta ne daj Bože, daleko bilo. Znači, moja noga kraća kao kutija šibica. Imao sam gips godinu i po dana. Ne sme da nosi teško, rekli su mu da ne sme, doktor mu kazu. Ali on ipak nosi, još mora. Ja ću se, ako treba, ja ću da se patim do života, ću da idem da radim, makar ovakvom s ovom nogom, ali decu ne dam nikom i da smo gladni, mi opet se volim.